gospodo, glavom i bradom, gospodin MBS1, Aljoša Milenković. Hvala. Hvala. Ale ovo bio aplauz, nemo ljudima kažem dobro je, dosta hvala. Dobroveče, dame i gospodo. Dobroveče i dobrodošli u, ja mislim da je ovo deveta već po redu emisija prvog pravog srpskog reality show programa pod nazivom Može biti samo jedan. Ukratko ću vas podsjetiti šta se do sada dešavalo. Mi smo u 7 gradova u Srbiji od 2997 kandidata izabrali njih 20, koje smo poveli na 15 dana vrlo teške obuke za specijalne jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova u kampu Jasenovo. I oni su tamo tokom tih 15 dana pokušavali da dođu do kraja. Mi smo već 7 dana tamo gore sa njima. Za tih 7 dana od ukupnog broja koliko je bilo, dakle njih 20, došli smo samo na 12. Da li će u ovoj emisiji taj broj i dalje da se smanjuje, to ćemo vidjeti tokom narednih 40 minuta. Ali pre toga samo da vam kažem to što ste već verovatno videli sami. S moje leve strane, Policijska akademija, dobroveče. Kako ste? Kakvi su ko jedan? S moje desne strane, Vojna akademija, dobroveče Vojnoj akademiji. Bravo. I naravno, ljudi koji su se prijavili putem interneta da glasaju, dobroveče i vama. I vama, tu vi ste se vrlo mudro rasporedili s jedne i s druge strane. Pretpostavljam da ste ovde, između ostalog, zbog toga što ste gledali ovu emisiju i zato što imate neke favorite. Mi smo pričali pre nego što je ova emisija krenula i sećam se odlično za tebe. Ti si mi spomenuo da je tvoj favorit, izvini, predstavi se i... Laza Pavlović, Dunja Nenadić mi je moj favorit. Zbog čega? Pa zato što ima slabosti kao, mislim ima ljudske slabosti kao i svi normalni ljudi, mislim nije savršena i to mi se sviđa kod nje. Ti si spomenula drugo ime, koliko sećam prema što smo pričali, je li tako? Milan Stanojević. Milan Stanojević, da. Zvani Padobranac, zbog čega? Da. Pa ne znam, sviđa mi se, fizički je spreman, aha, a i psihički oko sa svojim dosjetkama, sa upadicama, dobar je. Dobro. Znači, vas dvoje tipujete da vaši kandidati neće da otpadnu u ovoj emisiji. Otprilike, da. Ti si mi spomenuo koga veše? Ja sam, moj favorit je Dimitrije Janković iz Gnjilana. A ti si inače? Ja sam Šolević na Vojnoj akademiji odsek logistike. A odakle si? Iz okoline Kuršumlije. Okoline Kuršumlije. Da. Zašto navija za Dimitrija? Pa, dole isto je blizu mene Gnjilane, znači, a drugi razlog, mislim da on sam najviše volje i žara ušao u sve ovo i mislim da jedini ima srca da ide do kraja i da na kraju pobedi. I ti očekuješ da će on doći do posljednjeg dana i da će on biti taj jedan? Da. Odlično, hvala ti. I za kraj, s kim smo još pričali? Da, Policijska akademija. Predstavi se, molim te. Pa, Igor Iričanin, student trećeg godine Policijske akademije. Moj favorit je Dunja. Isto Dunja? Da. Zbog čega? Pa zato što je uporna i fizički je spremna baš. Aha, aha. Samo zbog toga? Da. Dobro. U svakom slučaju, vidimo Dunja i po vašim glasovima ovde vodi, a mogu vam reći i po glasovima na internetu za sada Dunja vodi, ali o tom malo kasnije. Ajmo mi da pogledamo tokom narednih 40 minuta kako je izgledao sedmi dan, posljednji dan pre paklene nedelje u našem kampu za obuku Jasenova. Prethodne večeri preostalih 12 kandidata imali su takozvanu logorsku vatru. Na njoj su posle skoro 40 minuta psihološkog rata sa Aljošom ipak glasali protiv jednog od svojih drugova. Ovog jutra, onaj koga su izglasali, trebalo bi da ode kući. Ali pre zloglasnog slova P, prvo sanirati žuljeve i povrede. Suzanini žuljevi deluju tako problematično da je malo verovato da će ona moći dalje. A na svoju porciju jutarnjeg previjanja dolazi i mozak celog projekta. Da, pa verovatno od pantalona. Da isti s ove strane sloma da vidiš kako... U Crnoj Gori se govorilo sretne ti rane junače, a za ovo teško mogu da se kaže sretne rane. Polako tempo se smiruje.
Ne znam, nisam siguran da li je u pitanju tempo koji... Možda se ne smiruje tempo, nego se mi polako privikavamo na taj tempo. Tako ću se zavesti. Pre jutarnje gimnastike i doručka, kandidati na prazan stomak moraju da čuju koga šaljemo kući. Sedam dana prođe i moramo malo da se osvrnemo šta smo mi to radili za tih sedam dana. Dosta smo radili. Sinoć na zajedničkom sastanku analiza je pokazala da ste vi rame uz rame sa vašim vršnjacima, vašim pripadnicima koji su vas dočekali pre neki dan. Znači, hoću reći da ni u jednom momentu niste otišli ispred, ni da ste iza, nego ste tu i srednja ocena za sveukupni rad je dobar 3. Međutim, da bi ovo što sam zamislio iznio sve do kraja, mi ćemo ovom prilikom prvo da postavimo pitanje. Da li neko želi da napusti ovaj projekat? To jest takmičenje. Ja, gospodine Kundić, pozdravim Suzana Pešić. Recite, čemu se radi? Suzana ipak ne može dalje. Nisam se još upravila i ne mogu više dalje. Sigurni? Ima li još neko da želi da napusti? Pa ne znam, u drugi dana sam htjela odmah da odustanem, kriza, nedostajali su mi ljudi. Pravo sad da vam kažem, nedostaje mi niko. Znači, nedostaje mi porodica, dečko, znači, a sad, ono, jednostavno, drago mi što sam uopšte prošla ovde i da me sutra na pisti kažu, ispala si, ja ću biti zadovoljna, jel? Ko zna da li će ovo nekad... ikad više doživjeti ovako nešto, ne. Dan ranije, Nikola je prihvatio ponudu jednog od instruktora da telefonira kome želi. Nije znao da je i on, kao i svi kandidati, tada bio žrtva nameštaljke i skrivene kamere. Šta kažeš ti, Nikola? Stupi. Šta ti kažeš na sve ovo? Slažem se sa vam, gospodine Pukanić. Ne znam u čemu se slažiš. Ponuda za telefon... bila je mamac za kolebljive. Nikola je naseo i zbog toga je komisija odlučila da ga pošalje kući. Moja koleginica, onda ću ti ja saopštiti stav komisije. Znači, od danas nisi više u igri. Istupi. Instruktore. Odradite i neka stanu sa strane. Popuni ovde. Popuni tu. Aljoša odlučuje da ovog jutra ne pročita rezultate sinoćnog glasanja na Logorskoj vatri. Ostavlja ih za sledeće jutro, prvo u paklenoj nedelji. Biće mi jako teško kad odem kući, kada se rastanem i kad ujutro mi gospodin Kvrga ne dođe da me budi. To će mi jako biti neobično, ali šta je tu je. Nadam se da neću imati fobiju onog kada vam pošalju prodavnicu da kažem razumem, vraćam se u to i to vreme. Od danas je broj pretendenata za mesto najboljeg smanjen na 10. Odlaze Suzana i Nikola. Ona odlazak doživljava kao veliko olakšanje, dok Nikoli on ipak ne pada lako. Alo, alo, čina. Ja odustajem. I po ustaljenom scenariju, svakog dana sve kraća kolona kreće na jutarnju gimnastiku, dok se oni koji odlaze, preslače, razdužuju i poslednji put doručkuju u ovom kampu. Čekaj, sad ću napišem moju brojnicu. Evo ti sad piši. Evo ti sad. Počeli smo jutros izbacivanje
dvoje ljudi, jedan se prijavio sam, jedan su ga izbacili, mislim, instruktori tako odlučili. Kada dođe do finala, vidjet će se i ta skrivena kamera i bilo ko da na kraju ipak ono što je pričao Aljoša u glasanju učionici tamo kada smo sa svećama, vidjet će da je najveći problem bio to što smo mi Balkanci. Znači na kraju će da se lomi ako treba i te fighting i te fighting. Balkan! Ajde, ostar kvada! Bio si dobar, ali pa, dobro. Neki stvari, neki rezultati su bili dobar. Ne, ne, u redu je, znaš, ono, imao sam žuljeve, bio sam svesan toga, znaš, ono, danas, sutra, planirao sam da ću ispasti, ali, znaš, trudio sam se. Ono. Pokazali ste ljudi svaka čast. Ne. Jednom, ajde. Na jutarnjem razgibavanju, instruktor Leposava unosi neke novine. Uradi 30 čučnjeva. Ja možeš to? Bolj kolen, ajde skleko 20. Što se tiče mojih osjećanja, u početku sam bio, što kažu, kao i svako drugi radoznao. Pa je to polako preraslo u neko prvo ushićenje, pa zasićenje svim tim naporima i malo psihičkim jednim pritiskom. Pešić, tako? Pa sam onda upadao i u teške depresije, nekoliko puta hteo da odustanem. Fizički bol je bio izdrživ, ali dosta značajan, dosta velik, psihički još veći. Ali kako su dani prolazili, sve mi se nešto čini da smo svi polako počeli da se privikavamo na sve ovo. Kao da smo neko oguglali na sve ovo. Evo, sedmi dan. Nemojte da pokušate da ukradite. Fizičke napore sasvim fino podnosim. Sjećam svake moje obuke, svakog moj skupa gdje sam se nalazio na ovakvim dokazivanjima i tako dalje. Dok ste živi, vi se nećete nebrojiti. Jer ćete i prijatelji veliki budi. Dalibor ima problema sa kolenom. Obnovila se stara povreda i postavlja se pitanje njegovog ostanka na takmičenju. Najveća kriza mi je bila tako drugi, treći dan. Sada mi je super, ono, a eto imam povredu i ne znam kako će biti, ipak mi je zdravlje najbitnije. A što se mislim da sam među boljima, u vrhu sam samom sad koji sam, ne znam, pošto sve sam odradio sasvim solidno, pošto pričao mi ko je koliko imao pogodaka, ko je koliko uradio ovoga i uprilike i vidimo ko je koliko pretoče i tako. Ja sam zadovoljan. To je sve. Posle doručka, kratki odmor pre napornog dana i opet psihološki pritisak. Kolege koje odlaze. Spatoše mi pantalone, zbog tebe podigni. Ništa, dajke.
Svaka vam čas. E, dokazam ti da krug ima 700. Vrati, da li... Da neću ti diplomu da vidiš. Ja ti da znaš. Blizu smo. E, uzela, ja sam vam ostavio papirić, moj broj. Imam ja, u svesci. Uzmite kako se zove, čuje se. Ti također. Ovaj, uzmite ono, cimnite me ovo ono pa ćemo se govoriti. Idem ja sad odmah novi. Idem odmah sad, da, ono, kupaj novi. Vaš. Okej. Okay. E, držite se, svakom vam čast. Svakom čast. Postavljamo se mi i do. Ćao. Ćao. E, šaljaš ovdje? E, kad dođemo u Vranje, neka Prinova da bude. Dolazimo na babu. Prinova, Prinova, Prinova. Da dođemo na babu. Vaš. Dunja je rekla da totalno ima razmišljenje drugačije sad nego što je pre imala. Znači, tako i ja. Ja ne mogu da opišem, znači, ljudima, niti hoću da se trudim nekima da nisu svjesni koliko sam, šta sam ja uradila za ovih 7 dana. Tako da neću ni da pričam. Jer treba se naći u svačijoj koži pa osjetiti kakav je to. No, Bože, naravno, nas još uvijek prestoji toliko iznenađenje, naravno, i svaki dan je sve više i više ispunjen, tako da... Kandidati koji su ovog jutra preživjeli slovo P se za to vreme ponovo posvećuju topografiji. U Jasenovo su stigli i prvi primjerci dnevnih novina, koje su toga dana pisale o snimanju serijala Može biti samo jedan. U Danasu je između ostalo pisalo i o planovima za skrivenu kameru. Pre neki dan ovdje. Neću ga čitati pošto nego smo imali vremena za ovaj drugi. Izašlo nekoliko slika, bolje jače od bola, to je naslov. Danas isto kažem dan, kao i svaki drugi, uvijek nešto novo, nikad ne znaš što možeš da očekuješ, što čeka sutra. Zanimljivo je, naporno i sve ovo mi u stvari pričinjava jedno veliko zadovoljstvo. Možda ono preko bare kad smo prolazi, strašno mrzim muljavu vodu. A ono kad su bile eksplozije, ne, ta bara? Ne, da, ta, ali mislim samo kroz... Pa to, ali ta bara, da, kad su bili, ono dole kad smo... Da. Samo ta. Ne znam, premolim takvu vodu. Nije ja ono, i jezero ne volim, ovo je baš bilo čisto. Meni brzo, znaš, ono, skoči adrenalin, tako da razumeš, ono, ošto ne razmišljamo. Problem je bilo u tome kad smo, znači, ušli u tu vodu. I znaš, ono kad smo morali dole da zaravimo. Da, znamo. Ja sam ovako prošla, onda me neko dočekao. E, ja. Glavu dole, ubi me načisto. Sve mi voda u usta. Nisam meni, meni je najteže palo, najteže. Što sam morao svako jutro da se brijem. A to? I što sam morao sam brijem. Samo to. Bez obzira koliko dana ostali u kampu, iz cele priče će izaći kao pobednici, jer su uspeli da pomere granicu koja definiše i determiniše jedno ljudsko biće. Ostaje nam još da sa poštovanjem prema učesnicima... Aljoša odlučuje da je sada pravi trenutak, da onima koji su ostali saopšti da su dan ranije bili žrtvene meštaljke. Pred kraj časa topografije čita im članak. Jedan segment koji treba da čujete. Evo, uokvireno, naslov je izmišljeni sukob. Kaže, kako bi što više provjerili odlučnost takmičara? Aljoša je jedan od instruktora već nekoliko dana pred takmičarima glume sukob koji bi uskoro trebalo da kulminira. Nakon toga bit će žrtve skrivene kamere u kojoj bi trebalo da iznesu svoje mišljenje o tom sukobu. Oni koji pokleknu pod ovakvim pritiskom sigurno neće dočekati kraja emisije. Dobrodošli u skrivenu kameru juče. Stanje šoka je očigledno. Kao? Srđan spušta glavu. Toliko Dunja deluje zbunjeno. Svetlana besno. Vojkan se osmehuje, a Dimitrije pokušava da spasi situaciju. Skrivenu kameru. Za čaža vam nije drago. Ali skrivenu kameru, verujte da smo imali predosećaj i komentarisa. Gospodin instruktore, hvala vremena. Skrivena kamera bila odlična, naseo sam kao i većina nas. Malo sam izblatio Aljošu, pošto on je me nekako bio
prvi na vidiku. Ali dobro, baš je... Sad kad odem kući pa kada ih postrojim. Ja ću prvi 2-3 dana da ćutim samo. A neću. I da impersiram se. Možda ću mi ono, na momente da stavim iz krevete, mirno. Ja ću biti razumem. Od 19 finalista sedmog dana takmičenja, ostalo ih je samo 10. Ovo je njihov poslednji dan u kampu. Od sutra će spavati po čatorima, u šumama Tare i Zlatara. Jer sutra počinje paklena nedelja. Zbog toga, danas moraju da provere do sada stečena znanja iz topografije. Instruktori im zadaju zadatak da se na osnovu datih koordinata i orijentira u prirodi snađu i pronađu dva ranca. Njih su ostavili instruktori, a kandidati moraju da ih nađu u što kraćem roku i vrate se u kamp. Eto, juče smo imali taj susret. Taj razgovor i tu obuku na oružanju, u stvari bilo je sasvim nešto drugačije, da je to bila skrivena kamera. Doduše, imali smo mi neki predosećaj. Nije to tako nas, pukovnik, instruktor ponudio kafu. Mislim, to je nama sve bilo sumnjivo, ali rekao, ajde, on je takav čovek koji ima neke fore koje provaljaju nama sviđa. Mi smo umirali od smeha, znači nama je bilo zanimljivo, on je nas opustio. I ono, počeli smo pričom nešto kao za oružje, onda to. Malo mi je krivo. Mislim, mi smo rekli sve najbolje o instruktorima jer je to tačno i svaka im čast. Mnogo su nas naučili nešto što je veliko iskustvo. Ali eto, u vezi gospodina Aljoše nešto, eto, ne znam, malo mi je krivo što svi smo to, svi smo pričali nešto što nije... Možda smo se na kraju i pokajali svi zbog toga, ali dobro, nije to nikakva uvreda, samo smo pričali nešto da je to tako, da padamo na to i dobro, ali eto. Samo Krista. Gotovo, gospodine Suštare. Da pazi, da sam bio, čini mi se da sam, ono, bio u vojsci koliko 8 mjeseci, ne bi sve to prošao što sam prošao ovde za 6 dana. Ne, strašno, požavam u uniformi. Ovo je prva i jedinstvena prilika da se vidi kako će se oni ponašati kao grupa, jer zadatak moraju da obave samostalno. Ni u jednom trenutku, pored njih, nema instruktora. Mi učesnici takmičari smo se iznenadili najviše zbog toga što imamo mnogo poverenja u instruktore. Znači, preterano poverenje. Znači, kao da su nam porodica. Počeo od gospodina pukovnika Đerića, pa završi do onog ekonoma tamo što daje uniformu. Znači, ja se uživo u njih. Znači, to je jedno. Drugi, nemam šta da kažem o skrivenoj kameri, znači skrivenu kameru i to sam naučio, znači nije ni sramota ni stid, jer ovi ljudi drže našu državu, ovi ljudi, znači ovde kako se diše, tako diše i Beograd i cela Srbija. I meni nije ni čudo, nisam se ni iznenadio. Dobro. Ja sam crstav i bravo korak. Dobro, ja pobolno zapišeš poruku. Ajde, ko će dobro? Teto, ćeš vode? Hoću. Pite vode. Kako grom pička matra, pa vidite da ti je linijom put obeležen. Nismo ni razmišljali o tome, jer ovo je ustanova koja treba da bude zaštićena, znači jeste zaštićena, ali postoje neka pravila koje mogu da se dopuste, znači nekim ljudima. Znači, to se tu radi, a o tome što vam pričam, sad ću vam reći šta je bilo. Znači, podvrgnuti smo osinačnjem, znači, jučerašnjem kraju dana smo podvrgnuti skrivenoj kameri, znači. A to je bilo odrađeno od strane svih tih ljudi koji učestvuju u tome tako dobro da to mi čak nismo ni znali. Znači, naveli su nas na tanak led, kako da kažem, znači, onako kao nevine, naivne, kako da se izrazim. Sve je zanimljivo, sve je lepo. Jeste naporno, ali... Pa
Da, jeste, pazi, jeste naporno, gledaj, ali razumeš kad... Ali dan u dan očekuješ nešto novo, mnogo, mnogo dobra, mnogo dobra ekipa se složila, da. Razumeš? Tako da, ti fizički napori, to mislim, razumeš, da je... da su neki mrštavci bili, da su svi, da, naš, onako... Da, da je svako vuko za sebe, onda da, ne bi to uopšte bilo... To bi lako išlo padanje. Da, inače ovako, kad su svi okej, okay, sve ti lakše, lakše pada, da. Razumeš? Znači, ono, pazi, jeste da je 6 dana mnogo mali vremenski period, ali ono, znači, drugovi i drugarice, ovdje što su ukuđene, ovo, to, ja mislim, znači, verujem da će ostati za ceo život. Da. Dobre papira. 0100 ljudi. Nije u džepu je 10. Ko ti je 63? Postoji ga malo koči, ti se razumeš. Ne, evo ga, ne fikide. Ne stoji ti u obiravno, dobro. Znaš što je u ovom pravcu? Šta je naslikano? Putića. Bandera ova... Nije putića. Ovako, evo idem. Pustili su nam jednog starešinu, koji se prema nama poneo savršeno dobro, ponudio nas pićem, kafom, bio je spreman na priču, za bilo kakav vid komunikacije, odgovarao na svakakva pitanja. On je bio zadužen da nas malo opusti. Posle je pustio neku priču, bacio nam je neku temu o kojoj smo trebali da pričamo. O starešinama, o pripadnicima BK televizije, kamermanima, svemu tome. Naravno, ne znam iz kog razloga, verovatno zbog umora ili zbog bilo čega, nismo se setili toga, nismo baš razmislili kako treba. I naravno, naseli smo na tu skrivenu kameru. Pet koraka, koja druga možda nema? Ajmo. Dobro. Drvo, 3 metra vis. Hoće neko izvaditi? Sa leve strane puta. Evo ga, vidi ga. Koliko ima? Trebao je 30. Ajde. Ne možete najveći, to je to. 32. 34. Misliš na ovo? Jeste mi malo bilo sumnjivo kafa sad, zašto, kako kafa, kad mislim, mi smo došli ovdje da radimo, red radi disciplina, znači nema priče u sobi, nema priče, nema kontakt neki sa instruktorima, sad odjednom instruktor došao, priča, opušti, posle kamermani ulaze, znači malo mi je bilo sumnjivo, ni na kraj pamet. Evo, to je to. 0100. Jeste. Azimut 17 koraka. Bandera sa leve strane, evo je ovdje. Ova. Azimut 47 koraca, nije tu. Dobro. A korate niti za ti. Evo ga ranac. Evo ga ranac. To je ta tačka, uzmite ranac, još ima ovaj, od dole je ranac. Kako si rekao? Azimut 47, ovaj korac nema. Vidimo se, momčino. Tiče skrivene kamere, pa ništa, osjećao sam se onako nasamaren, zato što krivo mi bilo jer znam da se te radnje rade, suviše mi bilo, to sam rekao u spavoni kako instruktor pljuje drugoga, rekao sam što to toliko i potencira, svaka druga reč protiv, ali ništa, ipak nisam provalio, tek sutra kad sam saznao. Valjda nije težak, ha? Da li je to taj ranac? Podigni, spusti... E, on nije naš. Nije naš, ne, zato što je pravno. Podigni, spusti, pa stavi na ranac. Daj, komadiju, postavi... Sad, objasni mi, samo mi jedno kaži, jer sigurno ima ovdje 47 na ovom ulazu.
Ima, sigurno. Ima, jeste merili ti? Jeste merili smo, ali malo mi je, ja sam samo vidio u oči u kuću. I to samo kroz u oči u oči. Ej, čuješ? Pa dobranac, sluješ? Ajde, čutite, imamo 10 minuta, 5 da dođem u bazu, trčati korak, ajde povedi, ajde, idem. Povedi. Zadaci uspešno izvršeni. Bar oni tako misle. Znači, bilo je to jedan čudan razgovor sa instruktorem, znači, koji je trebao da nam drži čas, nije nam držao do sada. I odjednom se onako lepo ponašao, odjednom sve, odjednom aj kafica, aj sok. Mislim, ja ne pijem kafu, nisam pio ni tada, ni sinoć, znači to može da se vidi, možda i preko kamere. Ali da je bio sok, na primjer, možda bi ja pio. A što znači da se sa pravilima ovog centra žandarmerije ne slaži. Milan, Marijan i Vojkan po povratku nisu ispoštovali neka pravila kampa. Zbog toga moraju da voze džipa. U žandarmerijskom žargonu to podrazumeva ovo. Poštovaću pravila kampa. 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 Prvih par krugova biva im interesantno, možda čak i smešno. Guma je teška više od 100 kg i nije ni malo lako gurati, ma kako se to u prvi mah činilo. Posle džipa, vreme je i za aperitiv. Držanje puške. Pušku. Puška. Automaška M70 762 puta 39 mm zamenjena je za uništavanje oklopnih borbenih sredstava, je li tako? Tako je. Lažeš? Između ostalog. Između ostalog. Neprijatelje žive. Neprijateljeva žive sile. Glavni delovi su koji? Mokri, rukopeta, mehanizam makinenja. Dalje. Barata, oklopac. Kundak. Kundak. Nosta četvoravača. Regulator gafa. Tako je. Prednji, zadnji nošaj. Prednji, zadnji nošaj. Kišani. Kompenzator trzaja. Kako lepo. Drži, razmišljaj lepim stvarima. Bol je samo fizički. Ja razmišljam, sjedim u kaficu. Nije teško, Svetlana. Trbo! Ja! Grupa, miro! Na levo! Napred, marš! Našim kandidatima je pre polaska na paklenu nedelju ostalo da nauče još koju stvar. Poslednji zadatak za danas su osnove alpinizma. Danas kad sam čula da ću imati alpinizam, ja sam bila oduševljena. Na planini Tari, oni će morati da savladaju neke ni malo naivne prepreke. Zbog toga, ovde u Jasenovu, moraju da nauče šta je uže, šta karabin i kako da se penju ili spuštaju niz liticu. Odmah uz fudbalski teren nalazi se i 20-metarska litica, idealna za prve korake u alpinizmu. Taj ojačani deo stavite na pupak, na stomak. Prvi koraci se, naravno, čine na zemlji uz pomoć instruktora alpinističkog tima žandarmerije. Danas smo imali tu obuku spustanje uz stene. U alpinizmu video sam šta znači profesionalizam. U meni bujam nenormalna energija, znači ne mogu da verujem kako se ponaša i sam gospodin pukovnik u svojih godina
ko kreće se kao da ima 20 godina. Znači, on nama stvara neku pozitivnu energiju. Bar u meni, mogu da kažem da drugi, ali verujem i u druge. Nešto što nam se zaista u podne ovog dana desilo, to je bilo alpinizam, znači nešto fantastično što čovek može da doživi, znači nešto što treba videti i treba doživeti pre svega, nešto što, znači, što i uvek kažem, znači onima koji su neiskusni sa tima, svi smo bili neiskusni, ostaći u dubokom sećanju. Neki već želi da nastave sa ovim aktivnostima što se tiče alpinizma, jer ovi ljudi su stvarno izvrsni koji su nas učili danas. Po prvi put mi smo svi tu u euforiji, u brzini, znači niko nije rekao ja ne mogu, ja neću. Svi su ono prošli dole sa raznim stilovima, sa raznim načinima spuštanja, prilikom spuštanja ni stenu, znači onako strvina na dole, odeš i to je bilo to za to. Sve ono što su kandidati do sada radili, radio je i Aljoša na obuci koji je prošao aprila 2002. osim, naravno, alpinizma. Zato, karabin na pojas, šlem na glavu, rukavicu na ruku, pa na stenu. Ne samo da je većini njih prvi put, skoro, stvari skoro svima njima prvi put već ima. Ajde bre, čuvani, vodite svoje, brate, brakci! Uz njegovu pomoć probaću da ja savladam ovu, mislim, liticu od 18 metara. Ništa. Ajmo, brzo, slobom, ajmo! Ajmo, sedi malo nazad! Tako! Ajmo! To da kažem, nešto najlepše što mi se dogodilo trenutno u životu. I nešto što mi je dalo, što mi je napunilo baterije da nastavim sve dalje i dalje. Nešto, mislim da sam super danas, ono, jedva sam čekao, ne znam. Mislim, prvi put, ono, ajde, ono, probam, i onda dok se uvežbaš prvi korak, drugi korak, treći korak, mislim, instruktori su nam isto dosta objasnili i posle je išlo stvarno kao po loju. Mnogo je lepo bilo. Kandidati moraju da pobede strah od visine i moraju da nauče kako da ga kontrolišu. To je samo jedan od načina da se izađe na kraj sa strahom u drugim opasnim situacijama. Danas sam razbio strah od visine. Radili smo alpinizam, taj spuštanje niz liticu. Bilo je nekde oko 10 metara i od uvek sam se bojao. Mislim da mi je urođeno to bilo strah od visine. I danas prvi put ja, kako sam se išao, taj prvi silazak moj, kako sam ja otišao dole, pojma ne, ali sam se išao. Iako je oprema potpuno nova i ispravna, instruktori namerno govore da je stara i da su užad trula, da bi dodatno pokolebali kandidate. HMS, zavrneš, ruka ti je stalno, znači na dupe tu, vidiš. Koliko propustaš kroz ruku, toliko vidiš. Nije, nada dobro. Ja stojim ovde za svaki slučaj. Kao i što su svi očekivali, najviše strahuje Dunja. A Milanu je ovo najmanji problem, jer je kao padobranac strah od visine davno savladao. Maksimum, dupe još dole. Bravo, car. Pusti levu ruku. Nema da to nije. Treni da. Nula! Prvo što moraju da urade je takozvani rappelling. To jest da se niz uže spuste do dna stene. Na desnoj ruci svi imaju rukavicu kojom regulišu brzinu spuštanja. A osnovno je da se levom rukom nikako ne smeju uhvatiti za uže. U tom slučaju, malo jači trzaj može im odneti kožu sa dlana. Ajmo, ajmo, brže, ruka, levo na dupe! A što se tiče današnjeg dana, bilo je fenomenalno. Mislim da su mi na početku noge se malo tresle, jer nisam znala kako ću to da odradim, da će to da bude, da ću da padnem, da ću da, ne znam, ni ja, jeste mi bilo malo frka, ali posle
kako sam krenula, bilo je sve bolje i bolje. Znači, baš je bilo super spušteni i sa puškom i ovako. Jeste malo nezgodno, ali dobro, bože moj, više ponavljanja, to bolje. Jedan po jedan, oni koji ga imaju razbijaju strah od visine, pa čak počinju i da uživaju u ovome što prvi put rade. Svaki sledeći spust je, međutim, komplikovaniji, jer instruktori traže sve više i više. U jednom trenutku, Ivana gubi ravnotežu i počinje da pada na glavu. Poslednjeg dana u kampu u Jasenovu, kandidati su morali da se upoznaju sa osnovama alpinizma. Jako brzo pobeđuju strah od visine i počinju da uživaju u onome šta rade. U tom trenutku počinje da pada koncentracija. Ivana, koja je do sada sjajno išla, gubi kontakt sa stenom i okreće se na glavačke. Kamen, kaži! Kamen! Nemoj okretati, vidi da se okreće! Na sreću, uže uvek neko osigurava. Zateže ga i zadržava Ivanu od daljeg padanja ka zemlji. Popusti je, vidiš da ide, popusti je. Idemo brže, brže, bravo, bravo. Na kraju, sve u redu. A ovaj incident nije pokolebao ni jednog kandidata. Nemoš dalje. Ostao još Australijanac. To je spuštanje na stenu sa licem prema zemlji. Zastrašujuće. Ivana, koja je samo koji minut pre imala ni malo prijatno iskustvo, prolazi bez ikakvih problema. Kao i svi ostali. Ne slušajte njega što dobro, slušajte mene. Stani na taj prvi pregled. Tako. Ispravi se skroz. Ispravi se skroz. Još. Ajde sad polako kreni na dole. Ispravi se skroz. Ajmo. Sad kreni sad. Hode, bravo. Hode, ispravi noge i kreni. Ajmo, idemo. Popuštaj uže, polako, bravo, idi, krenulo si, idemo, brže, ajmo. Idemo, bravo, ajmo, tako je, brže, bravo. Interesantno mi je bilo spuštanje ona sa licem napred. Doza straha je naravno postao i sve u granicama normale. Nešto sam najbolje što možeš, nešto što pričati, kaži se kreće. Krećem! A nekad dođeš na uvijek tamo. Ajmo, ispravi noge, ubaci kukove, trči sada. Bravo. Ispravi ruku. Duži noge. Kamer, kažeš kad spada kamer. Ispred noge. Ajmo, nastavi se trčanje, opušteno, idemo. Idemo, kukove napred. Pusti už, idemo, bravo, ajmo, bravo. Dobro, ide uže preko, brate. Kako krećem? Osigura laž. Dimitri i Dunja pokazuju nedoumicu. Ali strah mora da se savlada. I tako do kraja dana. Ovo je bio poslednji dan u Jasenovu pred paklenu nedelju. A ovo je Ajkulina uspavanka i pozdrav za srećan put u drugi deo takmičenja. Na krilo mi gusle stavi pa me evako sinak molim. Zapjevaj mi oče onu omilošu. Tako je izgledao sedmi dan obuke za naše kandidate na Jasenovu. Videli ste, sada ih je ostalo samo 10, a cilj nam je da tog poslednjeg 15. dana dobijemo samo jednog i da je on taj pobednik. Ovde sa nama u studiju, osim ljudi koji su se prijavili putem interneta da
pogledaju kako izgleda snimanje ove emisije, da učestvuju svemu ovome, su ljudi iz Policijske akademije, studenti, ljudi iz Vojne akademije i naravno naša dva, mogu reći, stalna konsultanta i savjetnika, profesor Milanko Čabarkapa sa Vojno-medicinske akademije, ekspert za vojnu psihologiju. Tako, profesore? Može se reći. Tako je. Hvala vam. I ovdje pored vas profesor Dubravko Turk, ekspert za fitness. Dva čovjeka koji će nam pokušati razjasniti neke stvari koje možda nisu bile jasne i koje bi možda trebali posvetiti malo više pažnje. Najprije za profesora Čabarkapu pitanje, jer smo vidjeli da naši kandidati na onoj topografiji, kada su se šetali, da tako kažem, i tražili ona dva ranca, delovali su mnogo opuštenije, mnogo relaksiranije, kao da ono ogromne breme pritiska više nije na njihovim leđima. Ako se uzme u obzir, recimo, pre toga na onom slovu P, kada su bili svi namršteni pod tenzijom, čemu se radi? Da li se ta tenzija uklonila? Da li su oni jednostavno oguglali na pritisak? Ili je možda nešto treće u pitanju? Jesmo bili možda previše blagi prema njima? Pa da bi objasnili tu reakciju, mogli bi da se pozovemo na jedan opšti princip koji u psihologiji važi. Ja kažem, čovjek svaku radnju izvršava uspešno ako se osjeća sigurno. A osjeća se sigurno ako su zadovoljena tri činioca. Ako zna, ako može i ako hoće. Ako zna, znači da već imaju neke informacije, neka znanja i stekli su već izvesnu rutinu. To je grupa koja je već prošla niz vežbi i već se osjeća sigurno u aktivnostima koje im prestoje. Također su već donekle selekcionirani, tako da su, da kažem, na neki način odabrani i osjećaju se sigurno jer su ostali posle svih onih eliminacionih procedura. Za sada. I na kraju jako su motivisani da u tome uspeju i osjećaju se sigurno. Mislim da se time može objasniti njihova relaksiranost u nekoliko prilično stresnih i opasnih situacija koje bi za početnike izazvale priličnu dozu straha ako od njih to nije prisutno. Da, ta relaksiranost je dovela do toga da su posle toga neki od njih vozili džipa, kako se već to zove. Profesore Turk, da vi sada dobijete 20 kandidata, 20 dobrovoljaca, da ih pošaljete na finale MBS 1, kako biste ih pripremali da imate recimo jedan relativno kratak period vremena da ih spremite za nešto što smo do sada gledali? Pa možda je moja prednost u tome što sam ja već velikom broju emisije prisustvovao pa sam video sve njihove male vrline, ali pretpostavimo da ne znam ko su kandidati i da ne znam o čemu se radi ili već znam. Najprej ono što bih konstatovao i što sam i ranije rekao, to je da smatram i tokom testiranja koje ste imali u raznim gradovima, mislim da je njihova kardiokomponenta na dosta niskom nivou. Insistirao bih... Što to znači, moram da vas pitam? To znači da je njihova aerobna kondicija, odnosno kondicija, jako loša. Njihove pripreme bi se sastojale od raznovrsnih vežbi sa veoma velikim brojem ponavljanja, ali prvenstveno bih radio na toj takozvanoj kardiokondiciji koja bi pomogla da se stručno rečeno neuromuskularna aktivacija, odnosno prag draži, koji se, kako mi to popularno kažemo, gađa specifičnim vežbama, podiže jako brzo na mnogo viši nivo. Radio bih na kardiokondiciji što više trčanja, što više tih aerobnih kretanja i što više specifičnih vežbi sa veoma velikim brojem ponavljanja. Znači da to svedemo na pola rečenice, znači što više kondicije. Tako je. Kondicija, akcenat na nju, manji akcenat na snagu, mišiće i sve ostalo. Pa da vidimo kako se pripremao naš prvi gost za večeras, prvi kandidat, dame i gospodo, Suzana Pešić. Bravo, Suzana. Ćao. Zovim. Suzana Pešić. Da. Videli smo te u ovoj emisiji. Rekla si ja ne mogu više. Problemi sa žuljevima. Ja moram kući. Ali ajde pre nego što se posvetimo tome, ajde ispričaj nam ukratko. Ko si, šta si, odakle dolaziš? Suzana Pešić iz Vranja. To smo shvatili. Naravno. Bavim se trgovinom na malo. Vežbam. Curam aerobik nekad, tako, s vremena na vreme, to je to. Ti si inače se prijavila za testiranje za ovaj reality show program u Vranju. I bila si u Vranju. I prošla si u Vranju, tako? Da. Ali ono što je interesantno, nisi došla sama na testiranje, tako? Da. S kim si došla? Sa suprugom. Sa suprugom? Da. Suprugom Bobanom, tako? Da. Oboje ste bili na tom testiranju? Da. I šta je bilo? Pa ja sam prošla, on je pao. On nije prošao? Da.
A evo Bobana tu pored nas. Dobroveče, Bobane. Boba nije prošao kada si došla kući, kad te on sačekao kut kući. Kad si rekla pa evo ja prošla finale, šta je bilo onda? Je li bila posle toga, sad se zna ko je gazda u kući? Ma ne. Šalo na stranu. Kako ste vas dvoje to usaglasili kada se saznalo da ti ideš u finale, kada je ipak to nešto što se možda nije očekivalo da ćeš ti kao žensko uspjeti da prođeš, pa si ipak prošla i otišla u finale. Kakva je bila atmosfera u kući? Pa šta ja znam, normalno. On je navikao na tako nešto. Da ja prolazim negde, da ću uspjeti u tome. Nije bitno da li on prošao ili nije. Podržava me u svemu što se to... Znači, to ste da te pitan. Imala si podršku? Naravno, naravno. Nikakvih problema, znači, nije bilo. Gore na Jasenovu, da li bi mogla da izvučeš neki deo koji je tebi bio najinteresantniji, koji ti se najviše dopao? Najinteresantniji? Jao, gađanje, eto. Da, podsjetit ću samo ljude da je Suzana bila sjajna na... na gađanju iz pištolja, imala si prvi rezultat, bila si bolja od svih ostalih i muškaraca, da. I muškaraca i žena. Nešto si mi se žalila na baru? Jesam. Šta? Ja strašno mrzim takvu vodu. Pored toga što je hladna, dosta je muljava, uopšte ne znam šta se nalazi u njoj, moraš da prođeš preko nje. I onda mi je strašno najgore. Ili kroz nju? Da, ili kroz nju. Najgore mi je bilo ono kad mi je neko, ne znam ko je to bio, zaronio glavu u vodu. Ja sam mislila da prođem ono ispod, a da ne zaronim. E, onda me dočekala nečija ruka. Sada da si ponovo u situaciji, da se ponovo prijaviš, da li bi pristala na to da ponovo prođeš kroz sve ovo što si prolazila do sada? Bi. Bez obzira na sve ove stvari koje si videla, doživjela? Bez obzira. Bi. Bez obzira na baru i bez potapanje u sve. Baru? Bez obzira na sve, samo da ono, imam one čizme kako mi odgovaraju, znači broj po meri. Da, tebi su glavni problem bili žuljivi. E, da. Jesi popularnija sada u Vranju nego što si bila? Jel te prepoznaju ljudi na ulici? Može se reći, da. Prepoznaju te? Šta te pitaju? Pa kako mi je bilo? Je li bilo teško? Tako, zašto suprug nije? Kako to? Da. Ti si inače gostovala i na nekoliko radio i TV emisija tamo na lokalnim televizijskim stanicama i radio stanicama u Vranju. Koje je glavno pitanje koje ste oni najčešće pitali? Pa kako je bilo tamo? Šta imamo mi od toga? Znači sve to. Ste pitali za pobednika? Yes. Šta si rekla? Da ne znam. Da. Naravno. Da, pametno. I, u svakom slučaju, nije ti žao što si bila gde si bila? Nije, naravno. I ponovo bi to isto uradila? Naravno. I nije ti bilo teško kada si rekla doviđenja? Pa, ne baš, ali... U svakom slučaju, nadamo se da ćemo se družiti i u sljedećoj sezoni, dame i gospodo, Suzana Pešić. A kažemo dobroveče i našem sljedećem gostu, Nikola Draganić. Gdje si Nikola? Pozdrav. Kako je Nikola? Zoli. Nikola. Kad si sljedeći put uhvatio telefon kad si došao kući? Ne hvatam ga ni dan danas. A kad ti neko ponudi telefon, ti ne, hvala neću. Zgrozim se, da. Kad si shvatio da si poslat kući zbog telefona? Pa, kad ti je bilo jasno? Recimo da sam, kad je bilo glasanje, ono, tvoja provokativna pitanja i ono kad si terao padobranca da se zakune, tu mi je bilo sumljivo i... To je nešto smrdelo. Da, da, da. Da. I pretpostavljao sam da je to otprilike. I kad me prozvao pukovnik, onda sam već bio ubeđen da je to da me zbog toga i izbacuje. A vidjelo se kad smo gledali emisiju, vidjelo se da ti nije bilo lako da, u tom da. Trenutku? Da, nije. Pa mene su žuljevi ubili od drugog dana. Znači, ono, već teže sam išao, nisam baš mogao da ih pratim. Tako da sam, recimo, nesvesno sam sebi pomogao time što sam se javio kući, ali ono, rekao sam sebi neću da odustanem, znači idem bukvalno ono, dok me ne budu izbacili, jer sam pretpostavio da neću moći da izdržim do kraja, ali ono, vukos. Kad si pozvao kući telefonom tada, tokom te skrivene kamere, jel se sjećaš šta si razgovarao, šta si tražio? Pa eto, ja sam se malo više oslobodio tada kad je bila skrivena kamera. Baš sam gledao tu emisiju, znači prošlu emisiju, znači dobro sam se držao
cele skrivene kamere. Ali se sećaš tokom telefonskog razgovora šta si tražio? I eto, ovaj, kako se zove, pozvao sam novine. Hteo sam da naručim, znači, izigrao sam Dobricu i hteo sam ja da pošaljem novine ostalim učesnicima. Pa jesu ti kupili novine? Dakle, da, jesu. Jesi poslao pa kolegama? Pa onaj ko mi je tražio novine, njemu sam poslao. Ono, kupovali su po 15 primjeraka svakog dana. Ajde samo ukratko nam se ti predstavi, čime se baviš u životu, šta radi, zbog čega si se prijavio uopšte za ovo? Da, pa ovaj, dolazim iz Beograda, s Voždovca sam. Treniram boks, znači boksujem za Sinđelić i treniram Eclectic Fighting System koji će ose, a ovaj, radim... Šta god to bilo? Da. A ovaj, radim u jednoj firmi Pakom, to je veleprodaja kompjuterske opreme. I eto, ostalo mi još 3 ispita da završim za carinika. To da. Je ono ukratko. I sada da si ponovo u situaciji da prođeš kroz sve ovo? Jel bi ponovo digao 2 prsta i rekao hoću da prođem kroz sve to bez obzira kako je bilo gore? Da, naravno. Jesi se pokajao što si uhvatio da, telefona? Da, jesam. Pokajao sam se, ono, koga jedan put zmija ujede, taj se posle guštera plaši, tako da pamet u glavu sledeći put. Eto, dame i gospodo, šta da vam kažem, bili ste u prilici da vidite Suzanu Pešić i iskrenog Nikolu Draganića. Hvala vam puno. Suzana, hvala ti. Nikola, hvala ti. Pozdrav. E da, šta još mogu da vam kažem na kraju, osim da kad ste u prilici pogledate na internet sajtu, čija adresa upravo sada na vašem ekranu, pogledate kako stoje stvari sa glasanjem za naše kandidate, pošto ste vi u prilici da glasate za njih, da vidite eventualno kratki sadržaj prethodnih epizoda i da se upoznate sa kratkim biografijama naših kandidata. Ne zaboravite, ostalo ih je 10, a mi ćemo se potruditi da do kraja serijala ostane samo jedan, a vi budite uz nas svako četvrtka 21.30 ili priza utorkom u 23.00. Dotad, doviđenja i prijatelja.